I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Ligi Bro, novu epizodu Trake Logistik Simulatora. Danas prevozimo kamenje, mislim da će biti zabavna misija jer prvo moram da odradim utovar kamenja. Roknite like, sub na kanal ko god to nije uradio i spremite se za jednu izuzetno zanimljivu i dobru misiju. Nadam se će biti zabavno. Trebam da utovarim kamenje kao što ste čuli i bit će ovdje jako zanimljivo gledati taj utovar. Čitav koji treba da se odradi, znači bit će, siguran sam, pre zabavno. Moram malo da ovako potkopam da bih mogao da natrpam to kamenje, što više njega da uskoči u ovu moju viljušku. Sad ćemo to da potjeramo nazad. Potkačio sam jako mnogo kamenja i nadam se da ću uspjeti da to sad ovdje sve lijepo ispustim i istovarim u prikolicu. Uspio sam dosta dobro da odradim ovaj dio posla, sada treba naravno dolje spustiti opet ovu moju grabilicu da mogu da pograbim sve pred sobom. E, okej, samo malo da naciljam bolje. Ja mislim da je sad dobro i da će potkupiti ovo kamenje, ili ipak treba, aha, ne treba. Okej. Moram ja malo samo bolje da zagrabim. Opa. Val mi je ispao jedan ovaj komad, ne znam da li će mi to nečega koštati. Valjda neće. Valjda će u jednom momentu biti dovoljno. Za sada ide sve kako treba, bez ikakvih većih problema. Snalazim se pristojno, s obzirom da ovo igram prvi put, nije loše. Samo se nadam da ne očekuju svaki komad da... A, ne očekuju, završio sam. Utovario sam dovoljno, sreće vam nije trebalo baš sve, tako da nije problem što je onaj komad jedan ispao. To je super, a sad idemo, prelazimo na taj dio dostavljački. Nadam se da imam dovoljno goriva od prošlog puta i da ću bez problema odraditi ovaj posao. Eto ga. Sve je spremno i vrijeme je da se krene na put. Sad ćemo malo da se opustimo i pređemo na unutrašnjost, pa polako. Polako i lagano svojim putem ka lokaciji gdje treba odraditi ovaj istovar. Lijepo i sigurno, lagano se krećem ka svojoj lokaciji. Ovdje imam jedno skretanje. Goriva imam dovoljno, ne moram da točim, imam ovdje crveno svjetlo, morat ću malo da prikočim, da malo ispratimo čitavu tu situaciju. Igra mi se jako dopada, sviđu mi se ove misije, jako su zabavne, osmišljene, lijepo. Baš onako, ima smisla. Ne vidim pješake, to me čudi, evo ga žuto, idem dalje. Jedno me čudi što nema pješaka, da li su uopšte osmišljeni da budu dio priče, ne znam, ali sama igra kao igra je jako zanimljiva i dobra. Ovaj transport kamena, se nadam da će dobro proći, da mi neće to kamenje negdje poispadati iz prikolice. Prilično je duboka i mislim da ne bi trebalo da dođe do ikakvih problema. A za sada, sa ovom svojom mašinom, super odrađujem posao. Evo vidite kako izgleda ova moja mašinica. I kako izgleda taj prevoz kamena po ovim predjelima. Dosta zanimljivo i lijepo izgleda i raskošno ovo sve. Dopada mi se kako su to napravili, čitav ovaj kraj. A čini mi se da sam, dok sam se ovako vozao sa kamerom
isključenom da sam negdje promašio ulicu, tako da ćemo morati ovdje da se sada okrenemo jer sam se previše nekako u ovaj krajolik zaljubio i gledao kako su napravili predivnu ovu prirodu. I tu sam imao jedno skretanje i evo sad ćemo ga naravno uhvatiti, nismo otišli predaleko na svu sreću. Ovdje smo imali skretanje gdje ljudima zapravo treba ovaj kamen. Zato sam tu i došao. Nije bilo tako daleko zapravo. Ljudi, vidite, rade, bave se vjerovatno nekom izgradnjom nečega i vjerovatno im za to i treba kamen. Zato Iggy stiže da taj kamen i dostavi danas. I uskoro će i stići. Samo ne znam gdje treba... da li je unutra negdje, ja mislim da jeste. Ja mislim da je ovdje, na kapiju, da, jeste. E, sad ćemo da vidimo kako ćemo sa Rickvercom. Unload the cargo using hydraulic. Aha, hidrauliku trebam da koristim. Da unloadam ovaj svoj trailer, ovo kamenje, da istovarim ovdje. Valjda će izaći, čekaj da vidimo. Hoće, izgleda, hoće, samo malo treba to. Ja ću pritisnuti. Sviđa mi se ovaj istovar kamena, baš. Da, završio sam. Završio sam istovar kamena, odradio sam ovo sjajno. Sviđa mi se ova misija, baš je bila zanimljiva. I onako tečna i lagana, nije uopšte bilo neke problematike odraditi je. Tako da mi se baš onako dopala. Nisam zaradio neku sad super mega zaradu na ovome svemu. Nije sad to bilo nešto super specijalno. Ali u svakom slučaju, 15.000 je zarađeno, ne znam da li mogu nekako da napredujem, da li mogu da uzmem nešto bolje. Možda neki autić, mislim da ne, jako su skupi. Da, brutalno su skupa auta. Pick up neki, ne, ništa i dalje, moram da zarađujem, treba mi još poslića da bih mogao da napredujem. Mogu jedino da kupim ovaj minivan, ali neću još uvijek. Neću sada trošim pare, možda za nešto ozbiljnije da potrošim. Sviđa mi se i ovaj transporter. Ovaj transporter mi je gotivan, baš onako lijepo bi mogao da ga sredim, da prevozi kamp kućice, da prevozi sve i svašta. Čak bi on mogao dosta toga da odradi. Imaju te dvije vrste, ovaj je baš onako klasika i ima onaj malo moćniji, moderniji. Panel van, da, to ne možemo još uvijek, ali bilo bi super uzeti ovog mana, baš mi se dopada, premoćan je, baš izgleda brutalno. Šteta što nemam trenutno dovoljno novca za njega. A šta se nudi ovdje? Da, nudi se sve što ja ne mogu trenutno da sebi priuštim. 46.000 je ova Scania, s njom bi bile baš dobre misije. Transportne, baš moćne, jake. Ovdje bih već prevozio i veće mašine. Apsolutno zanimljivo. I naravno ovo čudo bi također moglo da transportuje sve i svašta, ali ja nažalost sad nemam nikako novca za te stvari, tako da ću se i dalje morati nažalost držati ove svoje skalamerije i raditi sa njim i dalje misije, ove koje imam, koje mi se nude. Sljedeća misija, izaberite od ovoga svega šta da transportujemo. U stvari ja bih sad mogao čak da odradim jedan lagan transport, što da ne. Ajde da probamo nešto da transportujemo od ovoga. Ajde, ponovo ćemo im prevesti ovaj viljuškar. Da uzmemo malo parica. Da vidimo koliko ćemo dobiti za prevoz ovog viljuškara. Čekaj da Iggy to odradi sad. Časkom. Opa. Polako, ali sigurno. Sad ćemo mi taj viljuškar da časkom transportujemo i da uzmemo još koji dinar, da vidimo da li ćemo moći uskoro da otključamo nešto ozbiljnije malo. Eto ga, potkupio sam ga. Taman nek malo duže traje epizodica, da se bolje i duže zabavimo.
A evo me, unutrašnjosti. Upalit ćemo i svjetla, odmah sad. Pošto svakako ulazimo u neko predvečerje, tako da će biti prilike da se i ova svjetla koriste. Ovdje imam jedno crveno svjetlo, evo sada već postaje žuto pa zeleno, vrlo brzo, dobro radi semafor. Imam ovdje i ležeće, što je lijepo osmišljeno. A sada ćemo se uključiti na autoput. Uključenje na autoput i vjerovatno prelazak mosta, da. Prelazimo preko mosta. A vidite i kako to izgleda. Sunce onako dosta bije, pa nije baš tako pregledno ovo sve što sam htio da vam pokažem, ali u svakom slučaju je jako, jako... kako uleće čovjek, šta je ovo? Kako voze ovi ljudi, ovo nije realno. Znači, brat kaže kako voze ovi ljudi, 100 na sat, ono, lagano prelazim sve živo sa trailerom pozadje. Legenda Iggy Bro. Nezaustavljiv. I neuništiv. Vidjet ćemo koliko još ima. Kako ovaj baca, ovo je opet onaj isti lik. Šta on radi ovuda? Divlja kao mahnit. A ja ne znam koliko sam daleko od istovara, ali sam jako zadovoljan ovom grafikom. Nekako je brutalno napravljena, kao u GTA 4. Barem ovi efekti sunčani su takvi. Ima taj neki moćan prelaz. Samo da ja ne preskočim negdje skretanje. Ne, jesam preskočio. Trebao sam dolje da se spustim. Ne znam stvarno kako. Ništa mi nije jasno. Ali trebao sam dolje nekako da se spustim. I sad naravno bih napravio prekršaj ako ovo uradim. Ali moram, nemam izbora. Morat ću dolje da se provučem. Po cijenu da mi strada trailer. Čekaj, čekaj, prijatelju, da izađem, pa ti onda uleti. Izvukao se nekako, ali malo mi je konfuzno. Donju sam mapu gledao i tu me je ona zbunila, nije mi baš najbolje prikazala. Ali eto, izvukao sam se nekako na kraju. Guram dosta dobro i nadam se da ću uskoro doći do lokacije istovara i završiti ovu priču. Uf, kako bacaju ova kola, šta je ovo? Čovječe, mili, opa, opet ista priča. Ja ne znam kako ovo mi se dešava. Stvarno su mi loše ovo napravili sa ovim skretanjima, oštro i nemoguće za pohvatati. Jedva sam sad uhvatio ovo skretanje. Prva epizoda nije bila toliko konfuzna, ali ova tura me je baš onako izbacala na maks, ali sam se snašao ipak na kraju. Gazim kroz grad, opasno, vrlo brzo, nadam se da će sve biti okej sa trailerom, da mi neće oduzeti neki novac. Ovo je dosta duga dostava, mogu vam reći, mnogo sam brzo završio ono s kamenom, jer ako ajde odradit ću još jedan transport, računao sam da će biti kraći, ali ovaj je dosta dug. Dosta dug transport, definitivno i stigao sam do lokacije, to mi je bitno. Samo još trebam da provalim kud se ulazi. Mislim da je ovdje ulazak u ovu firmu. To je to. Oko da je ona firma gdje sam kamen onaj uzimao. Sada ćemo to malo ovako da odradimo. Vidjet ćemo da li ću tome uspjeti, mislim da hoću. E, sjajno.
Nisam oštetio trailer, to je super, nisam oštetio trailer, parking bonus sam dobio, dobio sam ovom još 300, tako da sam na 16.254, pare se pune, pravimo tu lovu, to je sigurno i doći ćemo konačno i do nekih malo boljih misija i do malo boljih auta i tačnije kamiončića, vidjet ćemo šta ćemo, ja u planu imam sljedeće definitivno panel van da uzmem malo nešto ozbiljnije, tako da najvjerovatije ću skupljati za ovog mana, treba mi još nešto novca, ali ćemo skupiti. Uglavnom to bi bilo to, nove misice, dešava se svašta nešto, vrtimo biznis, nadam se da vam se igra dopada, veliki pozdrav imate od mene, roknite like, komentar, samo jako, družimo se poslije u live streamu u 3 sata, dođite i to je to, veliki pozdrav još jednom.